U međuvremenu sam uspeo da pronađem dakle još jednu kameru iz Prištine koja emituje signal uživo dakle sa određene lokacije. Reč je o kameri sa glavne autobuske stanice u Prištini. Evo sada ću da prikažem gde se ta autobuska stanica nalazi. Dakle, otprilike evo ovde gde piše Priština, tu je dakle strogi centar grada. A autobuska stanica je, evo, dakle, ovde kod ovog crvenog znaka. Dakle, to je autobuska stanica. Evo, upravo to i piše. Tako da ću sada emitovati par kadrova iz ovog dela grada Prištine.